Izuzetno sam zadovoljan rečima gradonačelnika, daje snagu da istrajemo u našim namerama da ovo bude možda i poslednji nemio događaj u našem gradu, jer to je suština, ovo je bilo pa prošlo. Što se tiče rada policije, moram je pohvaliti, odradili su posao maksimalno kvalitetno, ali gradonačelniku sam rekao da zaista nemam poverenja u naše sudstvo i da ću tu sumnjati sve do momenta dok ne vidim da se slučaj rešava. Znači, u suštini nije bitna visina kazne, bitno je da se izgrednici imenuju, da se procesuiraju i da to bude i za nas. Još jednom, Subotica na svu sreću ima puno mladih, ima puno dece i oni su naša obaveza da ih štitimo. Eto, moje dete je prošlo kako je prošlo, ja očigledno nisam dovoljno dobro štitio svoje dete, ali ću dati sve od sebe da to više nikad ne bude ponovno.